Dame i gospodo, novi neverovatan politički skandal desio se juče kad je Vlada Republike Srbije odlučila da suspenduje sva naša učešća u vojnim vežbama sa drugim državama. Istina, oni su rekli da je to da se to odnosi na Rusiju i na Belorusiju i za pripadnike NATO pakta i tako dalje. Ali, danas je trebala da počne vojna vežba Slovensko bratstvo u Belorusiji. Naši vojnici su već svi bili tamo svečano dočekani i spremni da počnu sa izvođenjem vežbe. I sad se vraćaju nazad. To je nešto što je nepodnošljivo. Predstavnici vlade kažu strašan pritisak od Evropske unije na Srbiju da se ne učestvuje na vojnoj vežbi u Belorusiji. Kakav pritisak? Ja sam odmah pomislio da na glavne čelnike režima stavljaju ono kamenje što se stavlja inače na kiseli kupus, pa da ih s tim pritišu. Pritišću i kao kiseli kupus. Da li smeju predstavnici jedne zaista nezavisne države tako da se postavljaju? Na pritiske treba reagovati odbijanjem, a ne prihvatanjem, ne savijanjem šije, ne puzeći. Jer ako vi sad sa zapada vide da se ti pritisci isplate, sad će jedan za drugim pritisci da se plasiraju i tome neće biti kraja. Srbija je morala da učestvuje na ovoj zakazanoj vežbi, unapred dogovorenoj, za koju su već naši vojnici doveženi. S druge strane, vlada je zbog sopstvenih gluposti morala da donese odluku da se sve srpske snage u mirovnim misijama povuku u Srbiju. Imamo nekoliko stotina vojnika u Libanu. Glavna oružana sila u Libanu je Hezbollah. Naši vojnici su do sad tamo služili nepristrasno da bi sačuvali mir. Kako sada neki srpski oficir može da ubedi oficira Hezbollaha da smo mi dalje nepristrasni, da smo objektivni? Kad je Srbija proglasila Hezbollah terorističkom organizacijom, upozorili smo, Hezbollah nije teroristička organizacija. I šta će nam sukob za Hezbollahom? Hoće li sad naši vojnici i oficiri tamo ispaštati zbog toga? Ako smo mi teroristi, da reaguju ovi iz Hezbollaha, a sad ćete da vidite šta su pravi teroristi. Koliko je to bilo neozbiljno. Mi zahtevamo da se odmah svi srpski vojnici i oficiri vrate iz svih mirovnih misija širom sveta gde su odlazili ovih godina. To treba obustaviti. A vojne vežbe sa prijateljskim zemljama nama su važne kao hleb nasušni. I to ne smemo da otkazujemo. Ne smemo da kvarimo prijateljstvo sa Rusijom i Kinom. Vidite šta saopštava iz ovog ministarstva koje još vodi Zorana Mihajlović. Ugovori su odavno potpisani da se uzmu krediti. Srbija će preuzeti kredite, a strane firme će obavljati poslove na realizaciji autoputa i železničke pruge od Niša do Merdara i dalje prema Prištini. Čak će nam nametnuti da finansiramo izgradnju novog tunela ili pročišćavanje starog koji je urušen u vreme NATO bombardovanja kod Merdara. To
To je toliko neozbiljno postavljeno od strane naših državnih organa, da je prosto neverovatno. Mi smo rekli na prošloj konferenciji za štampu. Nemamo ništa protiv da se pravi autoput od Niša do Medalja, ali pošto su zapadne sile posebno zainteresovane za taj autoput, da bar oni plate pola cene, a mi pola cene. I da srpske firme učestvuju u realizaciji, a ne tuđe firme. Da nam zidaju cenu do neba, a da mi onda vraćamo te kredite. Da naši sinovi, naši unuci vraćaju. Pogotovo u situaciji da ćemo do 34. godine vraćati kredite komunističkog diktatora, zlikovca i zločinca Josipa Broza Tita. Mi treba novim potezima naših vlasti da razuverimo Rusiju i Kinu, da se naši prijateljski odnosi neće menjati, da mi ostajemo pouzdan partner i prijatelj, a to možemo postići samo ako ti potezi budu zaista ubedljivi. Suviše smo se igrali sa strpljenjem Rusije, suviše smo se igrali sa strpljenjem Kine. Treba da kažemo, postoje nepouzdani zastupnici raznih kompanija koje žele 5G mrežu da uvedu. Ali kineske firme su najpouzdanije. Huawei je najpoznaniji i Huawei je bez premca, bar kad je reč o Srbiji. Hoćemo s njima da to realizujemo. A sa Rusijom imamo tradicionalni savez, bratstvo, bliskost i kulturnu i nacionalnu, i to se ne sme dovoditi u pitanje. Izvolite, imate li vi neko pitanje? Izvolite. Kako komentarišete sporazum koji su u Crnoj Gori potpisali tri ove opozicijne, do sada opozicijne liste, lista profesora Krivokapića, Dritana Abazovića i Alekse Bečića, u kojima se spominje to da neće biti revanšizma prema prethodnoj vlasti, ali i da neće biti od priznavanja Kosova, tačnije povlačenje priznanja Kosova? Ja sam već rekao prethodni put kad sam o tome govorio, da nova vlast mora da bude veoma oprezna. Ne sme ništa da uradi što bi poremetilo unutrašnji odnos. Srpske partije nisu dobile više od 30% glasova. I ne mogu da nametnu svoj stav. I onda moraju preći na usaglašavanje i na kompromis. Sad je najvažnije da se od tada se Mila Đukanovića, da se on potpuno razvlasti i da se odmah otpočne borba protiv kriminala. I da se ukine taj monstruozni zakon o verskim zajednicama. Borba protiv kriminala zahteva mnogo truda, mnogo napora, angažovanje svih potencijala. A posle, na nekim sledećim izborima ili izborima posle tih, doći će na red i druge stvari. Mi ne možemo postići ono što bismo mi Srbi želeli preko noći. Treba imati dovoljno glasova u parlamentu da se to sprovede. A rizikovali bi opstanak sadašnje koalicije ukoliko bi na tome insistirali. Jeste sa simboličkog aspekta, sa aspekta ponosa srpskog naroda katastrofalno. Ali danas i da povuče to priznanje nama praktično ne znači mnogo, a moglo bi da dovede u pitanje novu koaliciju. Nema potrebe da se odmah menjaju zastava i grb. Možda će i to jednog dana doći na red. Dakle, te stvari koje bi mogle da poremete formiranje nove vlasti treba ostaviti po strani. I nemamo ništa protiv toga. I nismo uopšte u poziciji da mi govorimo kako bi trebala da se vodi crnogorska politika. Najvažnije je da se što pre od tada se Mila Đukanovića. A ostalo posle, kako bude.
Savetnica za medije predsjednika Srbije, Suzana Vasiljević, juče izjavila kako u javnoj izjavi koju je predsjednik Srbije potpisao u Vašingtonu uopšte ne stoji da je premeštanje ambasade u Jerusalim obavezno, a sa druge strane videli smo ono što je potpisano i videli smo šta tamo piše i da postoji ta tačka. Kako da na kraju saznamo šta je zaista potpisano? Pa videli smo u novinama da je to potpisano i dostavljen rok 21. jun, jel? Kako beše ugovor? U junu sledeće godine da se mora ambasada premestiti iz Tel Aviva u Jerusalim. A mi smo vam saopštili na vanrednoj konferenciji za štampu. Ako i mora, i ako je to teška obaveza koja je prihvaćena, da vode računa da se slučajno ne preseli naša ambasada u onaj deo Jerusalima koji je okupiran u Junskom ratu 1967. godine. Dakle, mogla bi da se preseli samo onaj deo Jerusalima koji je nesporno izraelski. Jer Jerusalim je podeljen na izraelski i palestinski deo, a ratom 67. godine Izrael je okupirao celi Jerusalim. I celi svet neće Izraelu priznati tu okupaciju. Palestinska država postoji, ona je posmatrač u Skupštini Ujedinjenih nacija, mnoge države na svetu su priznale palestinsku državu, među njima i Srbija. Mi smatramo da Izrael ima pravo na postojanje, da se to ne može dovesti u pitanje. Protiv smo svi pokušali da se uništi Izrael, dakle mora se naći kompromisno rešenje, a kompromisno rešenje je najadekvatnije po granicama iz juna 67. godine. Sviđalo se nekom, ne sviđalo. Samo što je na pitanje, postoje oni u opoziciji koji kažu da ovime što se ambasada premašta u Jerusalim se krši rezolucija Saveta bezbednosti i da shodno tome mi nemamo pravo više da se pozivamo na rezoluciju 1244. Kako to komentarišete? To su gluposti. To bi bilo kao da vi kao građanin prekršite jedan zakon, pa da vam onda neko kaže ne smete se sad pošto ste prekršili taj i taj zakon, pozivati na ostale zakone koji vam daju određena prava. To je glupost. To što je prekrštena rezolucija, to je jedan šamar srpskoj javnosti, srpskom ponosu i dostojanstvu. Nije trebalo do toga da dođe, ali ako je već došlo, jedan jedini način na koji bi se to moglo sprovesti je ovaj. Da se to preseljenje obavi u onaj deo Jerusalima koji je bio izraelski i pre juna 67. godine. Hvala. Imate li još pitanja? Hvala što ste došli.